Pozdrav svima, u ovom videu želimo da uradimo zadatak koji glasi: posle tri pojeftinjenja od po 10% cena robe je 2187 dinara. Izračunati prvobitnu cenu robe. Dakle, imamo neku robu čija je cena recimo bila x. Kažemo da je to, kažemo, prvobitna cena robe. Prvobitna cena robe. I ta roba koja je koštala, imala određenu cenu, krenulo je pojeftinjenje za pojeftinjenjem, jedno za drugim, i sva budu po 10%. Sada, kada mi radimo ovako sa pojeftinjenjima od 10%, mi možemo da govorimo da će nova cena te robe biti 90% ove stare. I kada radimo ovako sa procentima u ovim zadacima, mnogo je lakše da procente prebacite u decimalne brojeve. Možete da prebacite i u razlomke, ali nekako meni iskustvo pokazuje da kada radite sa procentima ovako malo komplikovanije zadatke, te nešto se pojeftinjuje, nešto poskupljuje i tako dalje, uvek sve to prebacujete u decimalne brojeve. Sad ne znam koliko stojite dobro sa, kako stojite sa decimalnim brojima i da li znate. Ako ne znate, možda će biti malo teže da se radi preko razlomaka, ali ako niste sigurni i ne znate decimalne brojeve, možete da radite i preko razlomaka. Znači, kod procenata je bitno, recimo, da vi možete, recimo, 100% da napišete u decimalnom zapisu kao broj 1, recimo. Ili, ne znam, 50% možete da napišete kao 0,5. 10% možete da napišete kao 0,1. I tako dalje. S druge strane, ako vam je lakše da radite sa razlomcima, možete da pišete ove procente u obliku razlomaka. Do duše, 100% će opet biti 1, odnosno razlomak 1 kroz 1, 50% će biti jedna polovina, 10% će biti jedna desetina i tako dalje. Pa možete da radite šta god vam više odgovara. Recimo, mi ćemo ovde da radimo u obliku decimalnog zapisa. Šta imamo? Imamo situaciju da imamo prvobitnu cenu koja je x i sledi pojeftinjenje te robe za 10%. Ta roba imala cenu x, pa kad izvršimo pojeftinjenje od 10%, ta roba će koštati 90% od svoje cene. 90% možete da napišete u obliku decimalnog zapisa kao 0,9 ili u obliku razlomka kao 9 desetine. Ali ja ću koristiti ovaj decimalni zapis. Dakle, kad imate cenu robe, pa nastupi pojeftinjenje od 10%, to je kao da ste tu cenu te robe pomnožili sa 0,9. Znači, jer će ta cena nova biti zapravo 90% stare cene. Pa sada, kada dođe još jedno pojeftinjenje od 10%, to znači da je pa sada ta neka druga nova cena 90% od ove stare cene. Znači, bit će opet i puta 0,9% i tog pojeftinjenja. I na kraju, kada dobijemo treće pojeftinjenje, opet pojeftinjuje za 10%, znači nova cena robe će biti opet 90% stare cene i to je opet
1,9. I posle ta tri pojeftinjenja će cena robe biti 2187 dinara. Nadam se da je to jasno, možemo još jednom da ponovimo. Dakle, prvobitna cena robe je nepoznata, označili smo se x, i kad god dolazi do pojeftinjenja za određeni procenat, mi ćemo množiti to x sa decimalnim brojem koji će predstavljati procenat te nove cene. Dakle, ako je pojeftinjenje 10% nekog proizvoda koji je koštao 100%, sada će njegova aktuelna cena biti 90%, odnosno 0,9. Takođe, sledeće poskupljenje je pa 0,9 od te cene koja je smanjena za 10%, i na kraju imamo još jedno množenje sa 0,9 kao opet spuštanje cene od 10% na robu koja je već dva puta za redom smanjena po 10%. I sad samo ovo da izračunamo. Generalno govoreći, s obzirom da je prisutna samo operacija puta, možemo da skinemo ove zagrade bez problema. I onda bi ostalo da je to x 0,9 puta 0,9 puta 0,9 da je jednako 2187. I sad samo izmnožimo ove brojeve, recimo 0,9 puta 0,9, to je dalje jednako 9 puta 9, 81, 9 puta 0, 0, tako, ide lakši način da ovako ne radim, da vas ne bih zbunjivo. Kada množite 0,9 puta 0,9, to je kao da množite 9 puta 9 i dobili biste broj 81. Sada kada dobijete, pisat ću ovde da ima mesta, sada kada dobijete broj 81, potrebno je da razmislite zapravo koliko je bilo decimala u ovim činiocima. Dakle, ovde je kod 0,9 je bila jedna decimala i ovde kod 0,9 jedna decimala, što znači da ukupno u našem proizvodu će morati da budu prisutne dve decimale, što znači da ćemo ovde staviti zapetu kako bi dve decimale bile, dakle, posle ove decimalne zapete, i dobijemo da je to 0,81. Dakle, imamo da x puta, ovo nam je bilo 0,81, i puta 0,9 da je jednako 2187. Sada množimo 0,81 puta 0,9, to vam je kao da množite 81 sa 9, 9 puta 1 je 9, 9 puta 8 je 72. Dakle, dobilo bi se 729, s tim što ovde imate u prvom činjocu dve decimale, u drugom činjocu imate jednu decimalu, ukupno u proizvodu je potrebno da imate tri decimale, dakle zapeta će biti ovde, iza koje je idu ovako tri broja, i to će biti 0,729. Dakle, x puta, ovo nam je 0,729, da je jednako 2187. Sada nam je nepoznat jedan činilac, njega ćemo dobiti kada proizvod podelimo sa poznatim činiocem. Dakle, x će biti jednako 2187 kroz 0,729. X je dalje jednako 2187, a 0,729 možemo u obliku razlomka da predstavimo kao 729 kroz 1000. Zašto? Zato što ovde imamo tri decimale u našem decimalnom zapisu ovog broja, što znači da ćemo imati tri nule ovde u imeniocu kada predstavljamo u dekadnom zapisu taj imenioc.
promenilac u ovom razlomku, dakle imat ćemo umjesto 0,729 pisat ćemo 729 kroz 1000. Sad ćemo to da nastavimo rješavanje ovdje. X je jednako. Ja ovo 2187 mogu veštački da napišem u obliku razlomka kao 2187 kroz 1, a dole će nam biti 729 kroz 1000. Dobili smo dvojni razlomak i onda množimo spoljašnji sa spoljašnjim i to ćemo pisati u pravcu razlomka. Dakle, imat ćemo 2187 puta 1000 i unutrašnji put unutrašnji, to je 729 puta 1. To ćemo pisati dole u imenicu razlomka. To je dalje jednako, da vidimo da li možemo da skratimo 2187 i 729. Trebalo bi da možemo i to baš sa 729, ako se ne varam, recimo, da vidimo koliko 729 puta 3, recimo. 3 puta 9, 27, sedmicu pišemo, 2 pamtimo, 3 puta 2, 6 i ova 2 zapamćena 8, 3 puta 7, 21. Tako, dakle, dobili smo da je 2187 može se napiše kao 729 pa puta 3 i puta 1000 ovo prepišemo kroz 729 pa skratimo 729 i 729 sa 729, gore ostane 1, dole ostane 1, pa je x jednako 3 puta 1000. Ovo kroz 1 i ne moramo da pišemo, kad imate razlomačku crtu, a dole imenicu kroz 1, to ni ne mora više da se piše kao razlomak. Dakle, x je jednako 3 puta 1000, odnosno x je jednako 3000. Što znači da je cena robe, prvobitna cena robe koju smo imali pre 3 uzastopna pojeftinjenja od po 10% jednaka 3000 dinara. To bi bilo to u ovom videu. Nadam se da zadatak nije bio težak. Hvala na pažnji.